A pevaće se i u Vrbasu. U susret uskršnjim praznicima na trgu, centralnom trgu u Vrbasu sutra počinje prodajni bazar. Detalje donosi naša dopisnička ekipa iz Vrbasa. Aleksandru Dejanović pitamo kada počinje i šta ćemo to sve moći da vidimo na bazaru. Sutra, rano u prepodnevnim satima, ovaj centralni trg u Vrbasu biće ispunjen sa tezgama, sa proizvodima koji su namenjeni za glavnom uskršnju trpezu, pre svega slatkiši, dekoracija, ali i sve drugo što priliči ovom prazniku. Više detalja svakako ima moja gošća, Marija Zlatović-Arsenijević, predsednica turističke organizacije opštine Vrbas. Marija, najpre da vas pitamo ko se sve prijavio da izlaže sutra. Veliki pozdrav vama i vašim gledalcima. Pa, prijavila su se udruženja žena sa teritorije naše opštine, takođe pored toga razni zanatlije, kreativci, cvećare, prodavci bombona, slatkiša. Tako da uskršnji bazar se održava već tradicionalno i ova dva dana zaista će biti lepa u Vrbasu i očekujemo velik broj izlagača. Ovi bazari, rekli ste, tradicionalno su nešto što se organizuje uvek pre nekih većih praznika, kada se očekuje da i neko darivanje. Kako izlagači reaguju na ovu priliku da izlažu u centru grada, tako reći, besplatno? Pa kada smo, jeste u pravu ste, besplatno u potpunosti, oni dobijaju od nas i mesto i od lokalne samouprave dobijaju svoje pozicije ovde na trgu i sve ostalo, svu logistiku koja potrebno obezbeđuje lokalna samouprava zajedno sa turističkom organizacijom. Ideja se i rodila pre par godina upravo iz tog razloga da pokušamo pomognemo ljudima koji rade razne stvari i doprinose na bilo koji način razvoju turističke ponude u Vrbasu, da probaju da prodaju svoje proizvode. Razni kreativci, razni udruženja žena, razni umetnici. Tu možete na tim bazarima vidjeti zaista lepe proizvode koje nećete sigurno moći kupiti u prodavnici. Tako da ideja je sama bila da ti ljudi mogu da iznesu svoje proizvode upravo pred Vaskrs, pred 8. mart, pred Dan zaljubljenih ili tako neke datume kada ljudi češće kupuju novogodišnje bazare, isto uvek organizujemo, pa samim tim i ovaj uskršnji bazar ima to za cilj da pomognemo ljudima koji se bave zaista zanimljivim radom. Ali ne samo da pomognemo hobistima i proizvođačima, već i udruženjima koji se bave humanitarnim radom na neki način. Obično na bazarima budu i naše udruženja koja se kroz razne aspekte bave podršci kroz razna socijalna pitanja. Da, jasno. Svaki put kada neko udruženje dođe, isto od nas dobije savjet na koji način, kako i vrlo, vrlo rado sarađujemo sa svima ko može prodaje svoj proizvod. Nikad to nije ista postavka ljudi, uvek je to nešto različito u zavisnosti od toga kome je šta interesantno i koji su datumi interesantni ljudima da izlažu svoje proizvode. Ali uvek smo tu da bazar i poprimi dimenziju humanitarnog dela, tako da i tu imaju apsolutnu podršku i za sad smo uvek bili zadovoljni tim bazarima i zaista jedna lepa slika u gradu bude tih dana. Marija, hvala vam puno na svemu što ste izdvojili za nas ovog puta. Hvala vam. Poštovani gledalci, Marija Zlatović iz Arsenijević iz turističke organizacije najavila je uskršnji bazar, a mi vas pozivamo u Vrbas svakog dana, sutra i prekosutra od 9 do 18 časova. Čekamo vas ovde u centru Vrbasa.